Dobro jutro, dobar dan i novi vlogić. Ja sam od ranog jutra na nogama završavala neke silne stvari. Međutim, beba i ja smo krenuli po Ilojama trening. Trebao je da završi kasnije, međutim, kvari mi sve planove jer ja imam nokte za sat vremena na koje sad ne znam da li ću moći da odem. Jer na sve to treba da idemo da gledamo stan, treba da idemo kod tog čoveka koji prodaje to sve, da pošaljemo ponudu, da bla bla truć, to je sad sve peripetija i ostalo, ali nadamo se najboljem. Tako da Aspen danas ide sa nama. I to je, eto, imam još tu par nekih stvari koje treba pozavršavam, međutim mislim da od toga trenutno nema ništa. Ali vidjet ćemo gde će otići ovaj dan i kako će se završiti i nadamo se najboljem da će prihvatiti ponudu i da vrlo brzo možemo da se uselimo u stan. Joj Bože, inače baterije nemam. Ne znam gde mi je punjač, ne znam ni gde mi je konverter za struju. Pa kao, uglavnom evo spremila sam se, čekam Ilija da me pokupi, idemo u grad odakle je on, da se on ošiša, možda da jedemo nešto. Ja snimala celo jutro TikTokove, inače mrtva ptica nam je ispred vrata. Googlala sam šta to znači, nije mi dobro, bukvalno. Ali, ajde da se nadamo najboljem i da kažemo da ne verujemo u to, nego da je to srećan znak i u Bože naočare su mi prljave. Uglavnom, evo pakujem torbu i on stiže svaki sekund. Beba tu. I oto smo. So they were complaining because you were not seen in my previous vlog. I had like a 30-minute vlog. I was there, right? No, that was the one before that. Ah. So they miss me, yeah? Yes. I think that's why they watch my vlogs. I know. I'm here. But anyways, he was complaining. He saw me wear what's with my camera? Okay. So we're matching, right? We have the same rude t-shirts. And he comes back from the training and he sees me and he's like, yours is better, it's newer. My red faded. And it's not true, they're completely the same, but like mine is better. She always makes sure she has the better one. And the shitty one. Wow. Who bought that for you? You. Danas je rođendan Ilojevom tati, tako da sam pronašla tortu i svećice. I evo da pokupim sandvič i idemo da nađemo momka. Look at my handsome boy, got a haircut. My weak spot, this bald head of yours. Egghead. Krofne, hello, torta. Hello, how are you? Smell in the pet store. Hi, bunnies. Oh my god. This is like Aspen, eh? Yes, this is like Aspen. Should we buy a bunny? Look at this. So we can't have a bunny? This one has red eyes, one's this crazy one. Huh? I like the white one. I like this one chilling. Look, yeah, at, the look at him. Hi, baby. I danas je jedan jako lep dan. Prvo, svi su počeli da dobijaju moje PR pakete danas, juče su poslati. Tako da, jako sam ponosna, jako sam uspućena. And the other thing, it's the first game of the season. Let's go. Let's go. So yeah, vozim ga gde treba da ga odvezem. Zatim idem da završim neke stvari, idem po njegovog tatu, idem kod njegove sestre i onda svi zajedno idemo u taj gradić, selo, što god, gde je utakmica, koji je neki jako popularan gradić ovde. Tako da vam snimam to sve, jer su insistirali da idemo ranije na večeru, pošto je utakmica u 8. Tako da vodim vas danas sa sobom. You excited? Yes. Like a lot? Yes. Okay. His debut when he just started playing professionally was against this team. And now his first game back, it's again. It's meant to be. It's meant to be. So yeah, I'll talk to you guys later.
Ne znam kakve su vam ove iz Berške. Naručila sam dugačke Texas. Ali ne znam da li uzmem i ove. Evo, stavila sam vas gde sam mogla, bukvalno. A šminkam se u kolima. Jer sam htjela da idem u solarium i išla sam, znači lice mi je crno kao crna zemlja, ali treba mi ten za ovo svadbu, venčanje, event godine, kako god hoćete da ga nazovete, na koji idem sljedeće nedelje. Tako da nisam išla u solarium 100 godina, ali prosto nekad mora se šta se mora, tako da ovo da završim i odo redom, da ih sve skupim i pokupim, pa idemo na ručak, slaš, mislim, za mene je to ručak, za njih je večera, pošto je u 6 popodne, ali eto, to je ceo plan, jedna olovka mi nije zarezana, znači katastrofa. Jako sam se smijala sad, Lea Stanković mi je poslala screenshot njene i Sarine konverzacije, sestre njene. Zašto Sara nema PR paket i kako ona najveći fan i kaže mi Lea da je sve pokrala od Christmas partija. Tako da sam sad javila da pošalju Sari paket, ali da Lea ne kaže Sari. Tako da, Saro, veliki pozdrav za tebe, stiže ti, sve ti stiže. A, evo, čekam tatu i Lojevog da siđe. Imamo sat i 20 minuta do Amstela, to je ispred Amsterdama, gde živi njegova sestra i onda mislim da taj gradić tu negde, nisam sad sigurna koliko je daleko, ali je kao na toj strani. I eto, javljam vam se, imam spakovanu kesu za malu od sestre, mala je kao med. Tako da sam je kupila neke gluposti, videla je od mene nakit, prstenje, ogrlice, znači sve živo i onda se okitila, bila prošli put kad sam ja došla i sad sam je našla sve tako nešto načičkano. Jedva čekam da je dam. Juče je bio jako veliki dan, potpisali smo predugovor za stan, koliko sam bila srećna da ovo ne mogu da vam objasnim. Uglavnom, evo me na aerodromu, 8.20 ako izvirujem, raspod sistema, morala sam se probudim u 5. Uglavnom, letimo za New York, Bridget se udaje, iz New Yorka danas letim za Columbus na 12 sati, bukvalno. Da rešim nešto u pola, pošto, ne znam da sam rekla, šaljem auto u London. Uglavnom, ono što sam da kažem jeste ponekad sad iz New York i već sutra letim nazad sa Manhattan i onda sam tu četvrtak večer i petak večer je venčanje. U subotu u 3 popodne je neki kao rod koji je usidren i meni je let u 10 uveče. To je to, propuštam jako bitnu utakmicu, ali stvarno nisam mogla da ne odem, jer prva stvar, mislim da se niko nikad moj neće venčavati u Plazi u Njorku, što je nekako kultno mesto i u svim filmovima uvek kad je venčanje u Njorku, uvek se dešava u Plazi, tako da, eto, prosto, kako je, jako se radujem, poručila sam 3 različite haljine, plus imam jednu sofinu sa sobom, nadam se da će jedna da se odgovara, poslovno. Ostalo ću pobratiti, ali isprobat ćemo ih zajedno. Tako da, eto, boarding, da krećem uskoro. I ljudi moji, preživela sam na pasuškoj, čudo neviđeno, nigde žive duše nije bilo. Evo me u lounge-u, čekam let za Columbus.
To vam je ceo update koji imam bukvalno. Ajde, kada sletim, dođem kući. Jako je čudno, jer možda sam posljednji put na ovom aerodromu, s obzirom da prosto, eto, ne znam da li ćemo se vraćati kad šta kako, možda se ta kuća i iznajmi i proda, nije bitno, ali fun fact, mi smo se tehnički prvi put videli na ovom aerodromu, ovdje ispred tačno, tako da nije lako, ali evo čekam kofer i imam gomilo paketa kući da vam otvorim i da vam pokažem. Toliko mi se spava, ali nema veze, preživet ćemo. Imam dosta posla. Iskreno, snimila sam vam jedno veliko ništa. Eto, više ne znam ni gde se svetla pale. Uglavnom, komšinica mi je bila tu. Doneli su mi kolačić. Ja pokušavam nešto da uradim. Znači, ne mogu da uradim ništa. Mislim, mogu, ali... kutije, paketi otvoreni, haos, bukvalno haos, ali da ne bude da sam slagala da ću vam sve pokazati, uradit ću haul, verovatno kad se vratim u Holandiju, ali vidjet ćete apsolutno sve i pokazat ću vam, mislim da neću da otvaram, stigle su mi tri haljine, jedna je, dve su crne i jedna je ova kao neka sage zelena. Tako da moram da vidim šta ću da obučem, da otvorim poštu, da spakujem auto. Znači, bukvalno živim u ovoj kući, ne znam, 4 mjeseca, 3 mjeseca, istina. Nisam znala da postoje ove ditine naočare za sunce. Ali koji neđe njegove su. Šalim se, ali jako su mi dobre. Tako da, ovo nosim sa sobom. Situacija je takva da mi od tri haljine jedino ova odgovara, a tipa ova mi je bila najmanji favorit od svih. Ali, ne znam, ovu drugu crnu ne mogu zakopčam na grudima, a ova zelena grudi mi ispadaju, tako da... prelepo! Ja sam se nadala ovoj haljini, međutim, grudi samo što mi ne ispadnu, a drugo vidjela sam da... ova jedna devojka koju ja poznajem, influencerka, isto Laura, je isto naručila ovu haljinu. Ima dve opcije i jedna haljina je ova. Tako da... mislim, meni je ova haljina dobra. Još kad se popnem na štikle, to će jako dobro da izgleda. Ali kao... a naravno, gde sam ja drugo došla nego u Target. Zaboga. Dobro jutro svima, jako hektičan dan ovde, znači bukvalno imam 2 sata, ne znam šta je sa svetlom. Spakovala sam auto skoro do kraja i evo sad pakujem tu neke sitnice, bacam stvari iz kuće koje znam da nam ne trebaju i moram da idem da pošaljem paket. Ponovo ja u najlepšem autu na svetu, uglavnom vraćam zelenu haljinu i da kupim neki hot sauce bez kog ne možemo da živimo jer je fenomenalan. Na kraju, znači krenula sam sa tipa 15 kila kofera, na kraju ja mislim da ću imati overweight, ali dobro, nema veze. Pri tome sam kola spakovala dupke pune, znači ništa ne nosim sa sobom, ali tako je kako je. Da ugasimo bebu, ovo nosim sa sobom, ovo mi treba. Organizacija, znači svaka čast svima koji se sele u ovom momentu, jer ovo je pakleno. Našla sam ovo i ovo ću da zadržim. Znači, jako mi je toplo. Bukvalno sam u haosu. Kofer je bio prazan, sad je pun. Ali skoro sam gotova.
My two little boys. Hi. Hey, Aspene. Hi. My babies. Ok, skoro smo sve završili. Jako sam srećan sam što smo završili se, ali sa druge strane nekako, ne znam, imam osjećaj da se više nikad nećemo vratiti ovde, jer kao zašto bi, i mislim da će se na kraju ova kuća prodati, ali bittersweet, jer kao ovde smo se zaljubili, upoznali sve po redu, tako da tužna sam, ali sa druge strane, gore smo ostavili upaljeno svetlo, ali sa druge strane kupili smo predivan stan u Holandiji i nekako on je ovde živio sa bivšim ženom, tako da ova kuća nekako nikad nije bila, ne mogu kažem moja, pošto smo mi jako kratko zajedno, ali kao nisam je ja dekorisala i ostalo. Tako da novi stan jedva čekam da se bakćim sa time i sve po redu. Ne plačem, samo sam se zagrcnula. Ali da, eto. Bittersweet. Tako je kako je. I to je to. Uber stiže za koji minut i krećem na aerodrom. Iznala sam kofer napolje i bukvalno sam se u sekundi rasplakala. Zašto? Ne znam. Znači, da mi je neko rekao da ću plakati zbog usrnog Kolambusa, nikada mu ne bih poverovala, ali prosto toliko nekih lepih uspomena ovde, ali tako je kako. Napravit ćemo nove. Toliko od mene. Otišli smo i sledeći klip je ili sa aerodroma ili iz Njujorka. Vidjet ćemo. Obožavala sam ovo ogledalo za slikanje. Tako da, ajmo da se oprostimo na taj način. Bye house! Jako tužno. Iskreno, potpuno nejasna situacija. Došla sam juče ovde sa koferom od 15 kila. Ja sam mi stigla veliki paket iz Fashionove i ja sam mi stigla par nekih drugih paketa i ja sam kupila svašta nešto za lavu u Targetu. Ali, to je skoro duplo. Znači, ne, nema šanse, bukvalno. Tako da moram da vidim šta ću, da se pregrupišem. A planirala sam da kupim nešto i u Njujorku. Mislim da ću morati da kupim vučevicu. Prvi put sam kao gospođa putovala samo sa torbom. Sa bučem i kesu, jer je Ilojeva nagrada za, ne znam, mislim da je za golmana godine ovde. Tako da, na sve to i vučilica, druže, znači, ako ne kupim ništa, okej, okay, ali mislim da kao New York. Uglavnom, evo me u lounge-u, boarding mi je za pola sata, tako da, eto. Ručak i čaj. Sleteli smo u Njujork, Bože stjordesa, toliko prefina jedna žena, toliko me podsjetila na moju mamu. Uglavnom, evo čekam kofer, jako velika gužva, sat vremena mi treba do hotela. Ali prosto, tako je kako je, ne možemo da promenimo ništa. Imam trepavice u 7.15 jer sam sve zezala. I eto, ništa, verovatno ću malo se prošetam, pre toga treba da imam slikanje večera. Poslala devojci, trebalo je u 8 da bude, jer sam ja mislila sam i trepavicu u pola 7, ali sad sam mislila da možemo pomerimo to malo kasnije, tako da nadam se da ćemo i dalje moći da slikamo. I to je to, ja ću se kako bi imala neki update. I evo nas u sobici. Kakav nam je pogled, šta se ovde dešava? Ništa spektakularno. Okej. Da se raspakujem, da nađem šta nosim na slikanje, da se malo došminkam i idem da prošetam pre trepavica. Pokušavam da nađem šta ću da slikam, evo spakovala sam ovde dva outfita. A moj trenutni outfit jesu ove nove Tom Ford helanke.
Ovo je moja cinača secija, nije rud. I naravno patik je. Tako da odla da se prošetam i javljam se. I naravno da smo došli u Chanel. Imaju muške patike. Sad ćemo da imamo da li imaju ženske. Kojim slučajem, tražila sam da imam neku torbu. Ali... Također našla sam preslatku neku radnju. Znači... Svašta sam kupila, pokazat ću vam sve posle. Poslednja veličina! Mislim da još u životu nisam videla roze radijator. Ali prodavnica sa radijatorima, šta sve neće smisliti. Yeah. Našla sam haljinu, ljudi. I našla sam haljinu u kojoj bi se udala. Ali, da. Inače, danas u avionu zamoli me bračni par da se zamenimo da bi oni mogli da sede zajedno. I ja kažem, naravno, nema problema. Pređem dva reda iza i napišem Miloju, reko, uradila sam dobro delo, mislim, nisam kao da sam ne znam šta uradila, ali sam pomogla nekome, nadam se da će mi univerzum vratiti da pronađem haljinu. I haljinu sam pronašla. Tako da, small things in life. Idem da nađem gde su mi krepavice, tu sam negde, samo da provalim. Se javljam kao nova osoba. Iskreno, nisu najbolje na svetu, nismo imale puno vremena, ali mnogo je bolje nego što je bilo, tako da I'll take it. Uglavnom, evo me u Uberu, malo je zahladnelo, znači toliko mi je bilo toplo u jednom momentu danas i sad izašla s ovoga i kao nije mi sve jedno, ali uglavnom stižemo za nekih 15 minuta i bacamo se na fotkanje. Snimamo, radimo. Kupirale smo da nam je tu Rockefeller Center, tako da idemo tamo. Imamo dvije destinacije. A ovo bi mogla biti moja sutra ujutru ili u subotu ujutru destinacija Saks. Ćemo pređemo ovde. TMI, ali slika od pre 7 godina odavde. A kome je slikao? Bridget. Ali objasnit ću vam priču malo kasnije. Uglavnom... Bukvalno palim grejanje, ljudi. 75 je maks. Ok, bolje što nego ništa. Uglavnom... sve mi je poispadalo. Bila sam u Sephori, našla sam, u svoji prošla sam pored neke koja je radila. Napravili smo, ja mislim, cool fotke. Čak sam se i sa telefonom malo islikala. Mislila sam da ću doći u New York i da neću imati ni jednu sliku, bukvalno. Ali, ipak izmanifestovala sam je, tako da, to je super. Kupila sam novu haljinu, pošto znate za cijelu dramu. Tako da, sad moram da vidim... mislim da mi je ova najbolja od svih, samo je problematika što bih zlata nakit jer je haljina brown, a cipele su mi na srebrno, album na sve to, sad mi je srebrni, tako da nema veze. Snaći ćemo se. Uglavnom, idem da se istuširam i bukvalno da se prevrnem u krevet, tako da se vidimo ujutru. U stvari, našla sam način da vas stavim negde, da vam pokažem šta sam uzela u Sephori. I ne znam da li da sad otvorim, u stvari ne znam, možda ste vidjeli patike, ne znam i da li sam ih snimila. Ali kao to bi možda čuvala za veliki haul koji moram da snimim jer sam toliko stvari kupila i naručila i kao nikako. Uglavnom, $250 kasnije, ovo mi je, ovo sam uzela sa poenima Isle of Paradise, Glow Kit, Body Polish, Body Moisturizer i Self Tanning Drops. Tako da, ovo je bilo besplatno. Zatim imamo ovako. Još jednu besplatnu stvar sa poenima. Ole Henriksen Boost Moisturizer. To sam uzela zato što sam išla u solarium pre nego što sam došla ovde, jer sam kao znala da bila sam bela kao sir. Znači, užasno je bilo. I kao ne idem u solarium već godinama. Međutim, vidim ga na ulici i rekao, ajde da se izunčam 3-4 puta pre nego što dođem ovde. Ljudi,
Ja sam tako, znači nisam izgorela, ja sam toliko pocrnela u licu, sad se ne vidio dok svetla i svega, ali ja sam, jako sam tamna u licu, telo mi nije toliko tamno. I koža mi je tako nekako suva, a ja koristim onu Biologique kremu koja je za bubuljice, koja, mislim, ne hidrira. Tako da, ovo sam uzela i uzela sam neki Pharmacy toner, znači ovo je kao isto sa poenima džabe. E, a sad ono zbog čega smo došli. Šokirana sam da je bio na stanju, znači ja sam jedva bila naručila moj koji imam i koji je pre kraju, pre nego što smo otišli za Holandiju i to kao došao na sajt, znači ne znam, svaki dan sam provjeravala, nije ga bilo, ali uglavnom ovo je Charlotte Tilbury Contour Stick u boji medium, deep, medium, dark, nešto tako. Light medium ima svugde, ovog tamnijeg nema, tako da kad sam ovo videla, flipnula sam. Zatim uzela sam, ovo već imam i koristim, Kosas Glow IV. Ovo je kao iluminator koji daje sjaj koži. Ovako izgleda. Nadam se da sam uzela istu boju, a i ako nisam, nije neka šteta, sve je to vrlo slično. Zatim imamo Kosas Brow Pop olovku za obrve u boji Medium Chocolate Brown. Mislim da sam htjela deep brown, medium brown, nemam pojma, ali mislim da nije bilo te na koju sam se ja pikirala i ovo je bila najsličnija. Jako tanka, vidjet ćemo kako radi svoj posao, ali jako mi je lepo ovo pakovanje. Zatim, novi beauty blender. Bože, jedva čekam da se uselim u stan i da mogu da operem beauty blendere, da mogu da šminku izvadim iz nesesera, da sortiram, da sve obrišem, znači, jako strašno. Kosas SPF Dream Beam, nema pojma, ovo sam videla da svi živi koriste i videla sam da ga ima i evo, ne mogu ni da ga otvorim jer je... Ok, onda. Jako lepo pakovanje. Čak mislim da je ovo dole isto kao, isto boja kao moja, ali ja mislim da ovo ima neki skin tint. Da. Da, to sam vidjela, ima skin tint. I samo ima ovaj jedan shade koliko sam upućena. I posljednja stvar je Patrick Ta Carmine. Iskreno, htjela sam još par nekih stvari, ali nije bilo i meni mozak ne radi, tako da nešto verovatno sam i preskočila, niti sam vidjela, ali ovo nešto sam tražila, znam da nije bilo, ali kad sam ovo vidjela, ovo nije bilo ni na kakvom spisku, ova boja, ljudi. Jako, jako lepo. I to je ceo shopping iz Sephore, a sad ću da vam pokažem šta sam još našla. Sve vam pokazujem, bukvalno osim haljine, čisto da znate. Ali, jer kao hoću sutra da vidite na meni kad sam našminkana i sređena. No, međutim... Lalala, ja samo ne znam gdje ću ja sve ovo da spakujem sa mojih 29 kila. Joj, jako sam srećna. Bukvalno, znači, radila bih unboxing, ali... možda mogu da vratim mašno za... za neki haul. Žao mi je ovo da otvorim. Ali kao, u jednom momentu moram. Svakako, haul moram da radim u Holandiji, ne mogu da ga radim ako ću taj video da snimam. Uglavnom, našla sam i koju torbu hoću. Imali su belu u radnji, meni treba crna. To je možda prva Chanel torba da mi se dopada. Tako da, kao što znate, patike su u pitanju. Račun, autentičnost, dust bag, perfle i patike koje su bukvalno sold out. Ja ne znam, ja sam ušla u 5 Chanel radnje u poslednjih par meseci i nigde ih nije bilo. I znam da će neko biti iz fazona, devojko, da li si ti normalna, ove patike su apsolutno obične, niš posebno, klasična bela patika, slažem se. Međutim, ja McQueen patike ne mogu na slici više da vidim, gade mi se već godinama.
I od kada sam prestala da nosim McQueen, ja pokušavam da nađem običnu belu, ali dizajnersku patiku, dakle ne Nike, ne Yeezy, znači ništa, nešto što mogu da nosim jer svi mene znate i svi znate da ja i kada obujem štikle, kada idem na neku manifestaciju, preobujem se u patike u roku od 15 minuta i poslednjih par godina, znači Dunk ne idu ni na šta, a ja mislim da ja samo Dunk trenutno kupujem i nosim. I onda sam nosila one moje stare Yeezy koje su mučene, znači da te Bog sačuva, i stvarno nisam mogla da nađem ovakav tip patike, znači da je patika, ali da može da ide uz elegantne stvari i trebala mi je bela da mi ide uz apsolutno sve. Tako da ja sam iskreno prezadovoljna, tako da možda je nekome dosadno, ali iskreno toliko imam Travis Scott Nike patika trenutno i to mi je kao zabavno da... Ako sam na nešto htjela da dam pare, inače moram da se smirim, toliko trošim, da to mi je normalno. Sreće pa ne živimo ovako nekom gradu. Ja ne živim ovako negdje, mislim kao jesmo sad vremena od Amsterdama, ali iskreno, no, mrzina se idemo. Tako da, bolje. Uglavnom, našla sam neku preslatku radnicu, cuteandcropped.com. Ne znam koliko možete da vidite, ali bucket hat i ima ove smajliće. Zatim, ovo je tepih. Da li sam normalna? Gde ću da ga spakujem? Apsolutno ne znam. Ali, kupili smo stan, trebao mi je mali tepih. Ovo mi je tako nekako slatko za gostinsko kupatilo ili tako nešto, ne znam. Ja kao velika devojka, ne, velika podrška i luda devojka, Game Day Dux. Ne, mene bukvalno treba šnala, iako mi je bila dobra, i uzela sam dva prstena. Jedan je ovaj kao, ne znam da li će se fokusirati, ima neki mesec, zvezdu, ne znam ni sama. Ovako izgleda, a ovaj drugi ima crna i bela srca i izgleda ovako. Tako da, eto, to nam je sve što smo danas pazarili. Sad stvarno idem da se tuširam i da se škljokam, šta god. Ne znam šta sam htjela da kažem, eto, toliko mi ne radi mozak. Bitno sam ja zatvorila kutiju, ali ništa mi ubacila nisam. Joj Bože, koliko sam neorganizovana danas, nebitno. Vidimo se ujutru. U stvari sad kad malo bolje razmislim, vidim da ovaj deo videa ima 9 minuta. Možda i završim ovaj vlog ovde, sad ću da možda vidim da editujem. U stvari Đoku ću ja sada editujem, kada nisam ponela USB. Nebitno, vidimo se ujutru, očigledno. Dobro jutro. Oka sklopila, nisam, evo, znači, pogledajte me na što liče. Bukvalno, pakao. Mislila sam da hodam do hrane, ali nije se desilo, sela sam u Uber. Uglavnom, prošla sam neki bagel place, kuna vam se, red je bio... Znači, mesto je bilo na ćošku, red je bio do onog tamo iza ćoška, a ja umirem da probam neki Thompson, Tompkins bagels. I nadam se da je malo manji red jer sam čula da je isto pakao generalno. Tako da na toj smo misli trenutno, u 12 mi je feniranje. I vodim vas da probamo te čuvene, da vidimo šta je tu. Mislim, znam šta je bagel, odlično, obožavam ih. Ali kao da su neki, ne znam, vidjet ćemo. Ova druga, možda nešto najbolje što sam pojela u životu. French toast bagel, banana i peanut butter cream cheese. Ljudi, ludilo mozga. Sad sam na putu za Sephoru, jer sam prvo naručila da pokupim u radnji otkazana poručbina. Onda sam naručila da mi stigne same day delivery, otkazana poručbina.
tako da idem da vidim da li imaju išta od toga što meni treba. Našli smo stvar koju je bukvalno nemoguće naći. Vratila sam se bilo u slobodu od Think Yesu i Dux. Idem sad tu do jedne radnje da vidim šta ima i da li nešto ima. I možda do Victoria's Secreta. To je cijela nauka do treniranja. Iskreno sranje, znate šta je kit u Majamiju za ovaj ovdje? Izmislio svet. Uglavnom, 7 minuta imam do do dry bara, tako da we are on to it. Bože, našla sam neku ludjelu trenerku Aleksandar Vengu, sad ćemo da probamo. Iskreno, možda najbolji bagel koji sam u životu svom pojela. Čekam šminkera. Bože, svašta sam kupila, znači ne znam. Stvarno moram da se smirim i da stanem. Bukvalno pakao. Ali pokazat ću vam sve u haul videu, u velikom. Pokazat ću moje male gluposti. Opet sam bila u Sephora inače. Pakao. Jako pakleno. Ali nova tura, nova avantura. Ne znam da li me vidite i koliko me vidite, ali tako je, tako je. Uzela sam neke čepovice danas. Lily Lashes Undone i Mykonos Light, pa ćemo da vidimo. Zatim sam uzela Huda Beauty Cherry Blossom Setting Puder, najviše ga volim. Uzela sam Makeup by Mario korektor, ovo je novo. Inače malo mi boje nisu jasne, ali prodavačica u radnji, druže, ja ulazim i kažem jel ga imate? Ne, probably soon. Ja bukvalno korak jedan sam napravila, stoji ovo stranje, ok, što god. Ali uglavnom, ovo ja da čekam da isprobam, ja sam uzela boju 240. Zatim Fenty Skin Fair Water, jako dobra stvar. Ovo, znači ne znam uopšte kako su imali i zašto, ali Drunk Elephant Goldie Drops, ja imam bronz, ali ne koristim ih nikada. Tako da ovo sam samo uzela zato što je toliki hype oko ovoga i rasprodato je fazan. U dve Sephore sam bila u ova dva dana, nigde nisu imali, tako da ajde da probamo. Ajde, nisam našla taj neki jedan koji sam htjela. I uzela sam House Labs by Lady Gaga puder. Iskreno, koliko sam skapirala, jako je dobar. Ja sam uzela boju 260, light, medium, cool. I mislim da bi mi bila malo tamna. Ali nekako mi je najbolji bio meč za moje lice. Ne mogu sada da otvaram, sve ću da iscepam. Uglavnom, to je to. Naravno, Jonathan Adler sebi kupila. Da imam, pritom nema mjesta gdje da spakujem ništa od ovoga, moram da kupim vučilicu. Uzela sam... Ja vama ne znam da mogu ovo da pokažem, da ovo je toliko umotano, ljudi moji, inače ništa od ovoga, ne. Ovo su inače za soj, za biber, za kuhinju. Ne, ovo je sad skandalozno. Šta sam ja uradila, druže moje? Dobro, kako se sad ozad? Ok. Dobro, rešit ćemo. I uzela sam čaše. Da li sam ja kupila čaše? Apsolutno. U ovim su ovako bojama 4 komada, jako lepe. Tako da, to je današnji ulov. Evo, skapirala sam kako se zatvara. I da, Aleksandar Veng trenerka koja je pala na pod. Ovdje sam uzela neku sveću koja tako lepo miriše.
mask. Znači, bukvalno se osjeća preko kutije, ne mogu da vam objasnim. I uzela sam kačket na kojem piše Passenger Princess. Pošto se moj dečko je uvijek zazvamo kako sam ja Passenger Princess. Što sam još uzela? Ništa, mislim da je to to. Idemo dalje. I šminka gotova. Jako simpatičan dečko mi je radio šminku. Iz Vijetnama. A ja uvijek zazamila je kako ima oči kao da je Vijetnamac. Tako da, bilo je jako simpatično. Uglavnom, ova šminka, bukvalno moram da krenem za 10 minuta. Stavila sam sad malo više ja preko setting pudera. I to je to. Idemo. Ne nosim kameru, ali ne smemo, dobili smo poruku jutros, ne smemo da kačemo svadbu na društvene mreže do 5. septembra. Tako da neću ništa snimati, vidjet ćete sve na Instagramu, a mi se vidimo ili kasnije večeras kad se vratim, ili sutra ujutro. U stvari, lažem, pokazat ću vam haljinu. Stanite, stop. I evo ga. Haljina. Cipele. I krećemo. Ljudi moji, ja sam, meni toliko hladno, ja sam toliko umorna da je ovo strašno. Uglavnom, storija nema, slika nema, zabranjeno je. Neki trač se pročuo da početkom septembra treba da izađe venčanje u Vogu. Tako da, do 5. septembra ne smo ništa da izbacimo, možda nije Vog, dakle, trač je, ne znamo. Tako da, može se izbaci kao outfit slika, ali to je to, nije smelo ništa unutra da se fotka. I eto, to je ceo update koji imam, bilo je prelepo, stvarno prelepo. Ona predivna, jako sve lepo izgledalo, dekoracija, ludilo, ali je jako bilo hladno. Tako da, evo ja sam se bukvalno ovdje skočuperila, idem da se istuširam, da skinem šminku i bukvalno mislim da ću zaspati za 3 minuta. Sutra sam zakazala 2 različita facijala. Zakazala sam moj omiljeni skin laundry i zvali su me iz Mario Badesco spa facial, kako god da ga nazovemo. Tako da to radim u 15 do 11 i u pola 12. Zatim se vraćam ovde, moram da kupim kofer negde umeđu vremenu. Vraćam se ovde, ja spremam se za brodić, ostavljam stvari u lobiju i vraćam se, idem na aerodrom, to je to. Uglavnom, vidimo se sutra. Dobro jutro. Ovo je rooftop od hotela. Tipa, 7 ujutro je i nema žive duše, ali prelepi New York. Idemo da nađemo hranu. Kupila sam sve što mi je trebalo. Inače, u ovom Targetu je bukvalno sve zaključeno. Znači, ne znam da vam objasnim. Jako malo stvari ima na polju. Ali, eto, kupili smo što nam je trebalo i idemo nazad u hotel da se pakujemo. A ja kao toliko ne volim New York. Toliko mi je žao što sam ovako samo kratko ostala. I toliko sam sad kao skapirala da ništa nisam odvala vremena da uradim. I evo sad isto. Trka, frka, panika. Sve neki haos. I evo nas na Madison Avenue. Nešto mi je lepo. Interesantno. Da li ući ili ne ući? Pitanje je sada. Uglavnom, idem u skin laundry, moj najomiljeniji laser za lice ikada. Nisam bila, ne pamtim, tako da jako se radujem. I nakon toga idemo u Mario Badesco salon, isto mi rade facial, ali dve potpuno različite stvari. Tako da, posle toga bukvalno trčim u hotel da se našminkam. Da završim pakovanje i idemo na taj brod, moram da uradim check-out. Uglavnom. Prelepi New York.
Vi ne shvatate koliko je ovo dobar laser. Pokazat ću vam posle sve sad, stvarno očajno, ali moja koža izgleda toliko... U ovom New Yorku ne može ni da se vloguje. Ne znam ni da li vredi da vam pričam, sad ja ne znam koliko me čujete, ali uglavnom, završili smo taj laser, promenili su ga drugačije nego kad sam ja dolazila ranije. Radi iste stvari za akne, za sun damage, za podmlađivanje, ali mnogo manje se čuje, mnogo manje boli, mislim nikad nije boleo, ups, ali eto. Tako da dobila sam neke proizvode od njih i sada idemo u Mario Badescu, također rekla mi je, jako predivna žena je radila tamo i rekla mi je šta da kupim, SkinCeuticals neki proizvod, tako da moram da nađem Full Mercury ideje. Svučem i drugi facial. I evo me sveže sa tretmana lica jednog pa drugog. Ja gledam utakmicu, nije mi dobro, vode 1-0, znači bukvalno sam šokirana, pošto igraju protiv jednog od najboljih timova. Uglavnom, na brod definitivno ne mogu da idem, znači nema šanse da stignem, jako mi je krivo, ali jednostavno ne smijem ni da se nešto previše šminkam, stavila sam samo neku BB kremu i to je to. To je jedna stvar. Druga stvar, gde ću ja ovo da spakujem, ljudi, vi ne shvatate, oni su meni dali sve živo, sad moram da vidim kako ću ovo da rasporedim. Ali, ajde da prođemo kroz to šta sve poklepo ima. Otkrila sam neki chips, znači nije mi dobro. Chickpea puffs vegan white cheddar. Ludilo. Završeno prvo poluvreme i dalje vode. Uglavnom. Jedna kesa. Kesa. Pa, ajmo redom. Summer Shine Body Lotion. Inače, ja od Marijevih proizvoda koristila sam i koristim i dalje facial spray i ono čudo za bubuljice. Ništa drugo nisam probala, da ja znam. Možda nešto usputno, ali coconut body oil. Let's see. Juš, to lepo miriše. Sviđa mi se ovo. Zatim imamo coconut body soap, hydrating glow toner, coconut body scrub, nice, coconut body butter, Zo Beauty vibe skroz, hand cream, okay, ovo je sad lip mask, ovo mi je stavila na tretmanu i jako je dobro bila. Ovo ćemo da ponesemo u avion. Rozikasta. Nice. O, sad sam stavila karmin, zaboravila sam. Bože, koji, znači, većinski deo ovog videa je bukvalno ovaj kadar. Zatim imamo seaweed cleansing lotion, enzyme cleansing gel. You get the point. Bukvalno su mi sve živo spakovali. Vitamin C. Ali meni to nije dovoljno. Ja sad idem da nađem... SkinCeuticals, jer mi je ova žena iz Skin Laundry-a preporučila mi nešto za kožu što mi je sad preko potrebno. Tako da idem to da pronađem, idem ovo da popakujem, da snesem stvari dole i da nešto pojedem, da nađem to za lice, da se još malo prošlećkam i treba da krenem na aerodrom negde oko 7 manje više. Tako da, eto, nismo uspeli da odemo na brod, ali nema veze. Bitno sam bila na venčanju, tako da to je to, javljam vam se čim izađem iz hotela. Sela sam u Ćuprijani, poručila Bellini, Carpaccio, Burratu i Krampiriće, kačem storije, gledam utakmicu, jedem sama, mrzim ovo da radim, ali toliko sam gladna i jelo mi se ovo.
ovde nikada nisam bila. Evo neko ko zna New York, neka mi kaže. Ovo je neki, ja mislim da je Novi Mall. Bože, kako predivno svetlo, morala sam se slikati, čekajte. Uglavnom, krenula sam na aerodrom i toliko sam umorna da jedva čekam kuću da dođem. Mislim, kao nije da imamo kuću, ali jedva čekam kuću da dođem. Eto. Morala sam da letim za Cijeh pa za Amsterdam jer sam mislila da ću ići na taj brod. Tako da sam se zeznula jer sam mogla realno da idem direktno u 6 popodne, ali tako je kako je. I odjavljujemo se, vratila sam se u Holandiju, odad editujem vlog. Baby, you wanna say bye? Bye. Fake smile. Fake smile. That's fake. It's not fake? No. Kissy kiss. What's for the, for my Balkan followers? Yeah, for your little fans. Mm-hmm. They like you. Anyways, we're in the park with Lala, and I'm gonna edit. So, we'll see you in the next vlog. We're moving in. We're moving in the next vlog, so stay tuned for that. Bye.